Trim sir, good game sir, ma, opušteno, ma veri, ma teri vozi dalje. Ako ne, nemoj ispod dogovoreno, shvatio sam Henry, hvala ti puno za njeć. Hvala ti puno prijatelju moji, hvala ti, hvala za sve. Nosi me, vodi me, čekaj stani sistemi, burgije, drži, prži, vrti levo, vrti desno. Čekaj stani, cepet u tikvu, cepet u tikvu, dobro? Sistemi, da vidimo kako prijatelj igraš neke pozicije. Naravno će da slušamo, čekaj stani, ti ćeš tamo, ja ću vamo, i pet u tikvu. Čekaj stani, hoću tu pa tu. Čekaj stani, hoću tu pa tu, rekao sam ti hoću tu pa tu. Tako je prijatelju, hoću tu pa tu. Pivo! Ja ću prijatelju tu pa tu, ti dokazuje. Tako je prijatelju, ja ću tu da stanem. Kako se smije, maleni magarinju? Njih, moj maleni magarinju. Gdje moj maleni magarinju? Vidi ga ovo je. Vidi ga ovo je zemlje, B5 u tikvu je. Ma B5 u tikvu zemljače, zapali tablo. B5 u tikvu zemljače, u tikvu je. Da ima prijatelju, kako igraš ti? Neke pozicije, tremi za novine. Pa ne možeš tako govoriti. Rekao sam 100 puta, ne možeš tako govoriti pre podne. Čak isto nije LB7. F6 i E6. F6, mrneš i E6. Težak čovjek za saradnju. Ide F6 išao da hledati. Ja da mu budem trebati, ti si imam dve. Samo ti zezaj zemljače. Čak isto nije E6. E6 u tikvu, možeš išao da hledati. Pa dobro je, sad ti kažem, šta da ti pričam. Čak isto nije ovde, visiš tu u nekim pozicijama, prijatelji, visiš tu. Visiš tu, čak i stani E5 u tikvu je. Čak i stani, prijatelji, nikad bolje nisam stavio sa crnim figurama, et. Pogledaj poziciju, ja 5, ta 4, prava linija, et. A u sunce ti poljubim, ja 5 da zapalim, zapali tablu. Joj, bit će lepa. Čak i stani da protrnem, bit će ovo lepa, ovo će da bude lepa, pazi. F5, zapali tablu, et. Vidi ovo, brate, on čovjek ne reaguje, brate. Pazi, što bi naš narod rekao, ume samo da se dere, brate. Dobro, pojedem, pojedemo, prosti, izvini, ne vidimo, kad pojedeš, pojedem je, i šta sad, nikom ništa, lepa, lepa, hoće sutra biti streama, pa naravno, prijatelji, da svaki dan stream je, naravno, prijatelji moji dobri, da svaki dan stream je, pa debe streama, nisam streamovao koliko i sada ne bude streama, prijatelji, mora da bude streama, je, naravno će da bude streama, je, sa idejom, prebacivke preko Ibarske narolovano, i ojo, samo, doći, tu pa tu, tako je, prijatelju, pomeri se, kad će u masci, ona stara, naravno, skloni se, to be šest, prijatelju, to be šest i da stanem, što se kaže, preko Ibarske. Težak čovjek za saradnje, hoću tu pa tu je, hoću tu pa tu je. Hoću prijatelju tu pa tu je. Pojedem ovako s idejem top G6 i E4. Dobro? Top G6 sa idejem E4. Da zapalim tablu. Sa E4 ću da zapalim tablu, pazi. Jao, pa nemojte, nemojte, neću, neću, dijamante. Vidi ovo, brate, F4. Ovaj zemljak se ne boji, brate. I H5, K4, ne znam kako da, i F4 da ga odmah demontiram, brate. I ako pojede G3, možda demontažno, i je, a ja, ne smijem da pojede, visi baba tu. Ne smijem da pojede. Na G4, H5 u tikvu, zapalit ću tablo, i top G3 visi na H3. Ima mnogo brzo da srušiš tu poziciju. Prijatelju moj, joj, dođi na po 10 ćevapa, minimum. Minimum, prijatelju, na po 10 ćevapa. Au, sunce ti poljubim, au, sunce ti poljubim. Top H4, prijatelju, kako ti braniš neke pozicije? Treba mi za novine, eti. Pretim, prijatelju, top H3 mat. Dama F7, dama F7, top F7. Pojedem i imam da top H3 mat. Što je bilo sa poznom, nešto čudno, ne znam stavno. Ne, nešto me u nemir tera. Au, brate, mire, otvori mi svoje vrata. Prijatelju, ovde ću da puca kao top G2, E3. Šta je ovo, sunce ti poljubim, E3. Pretim top H3, pretim LH3, predaš odmah. Što nisam odmah LH3 odigrao, LH3 preda odmah, brate. Pa DN LH3 odigra i preda odmah, zemljak je. E, moj DN-e, šta ti ura radiš, brate, moj rođeni. Da li je ovo realna priča, brate? Pa odigra i DN-e i preda odmah čovek je. I odmah preda čovek, LH3 i preda odmah, brate. Znači, odmah preda, pazi, LH3 preda odmah. Odmah preda, ne sme pojede top H3, sad mi preti da me fosa mati. Nevjerovatno, dajem ljudima kao crveni krst, ponovim dajem kao crveni krst. Majke mi za rubriku, verovali li ne, brati. LG4, top H3. Čak i stani jedan da ti dam da vidim kako dišeš, treba mi za novine. LH3 i na top H3 nemam ništa, nemam top G3. Čak i stani drži vodu, čak i stani moram da držim vodu, nema dame fosa mat. Vrlo bitna stvar, nema dame fosa mat. A ovo, brate, kako stojiš, prijatelju, kao punjena paprika. Kao punjena paprika, prvi deo, eti. Pretim top G3. Vidjela se, zgrčio Zemljaković. Čekaj, da li mogu da ga strušim nekako? Kako? Čekaj, kako? Moram tu pa tu nekako da se prepakujem. Tako je, prijatelju, daj mi neku šansu. Daj mi šansu, prijatelju! Da te odvedem na 10. Pojedem jednom, prijatelju.
prijatelju, tu nemaš ništa, prijatelju, baci tu đubre. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Vidi ovo, prijatelju, visiš ko punjena paprika. Punjene paprike, tačka kome, a sada, de, treba mi za novine. Navali narode, prijatelju, nemaš da šak da daš, pretim E2. Prijatelju, pretim E2, u tikvu zemljače, u tikvu, dođi kod neki, dođi kod neki, na po 10 će vapa, zemljače, bit će lepa, sunce ti je lepo, bit će lepo, je. I šta sad, bacile je sve, tako je prijatelju, pa ne vidim, vidiš da sam ćorav, good game sir,